Ja tu imam jednu oštriju ocenu, a to je bezbednost u saobraćaju, postoji neko ko je odgovoran za bezbednost. Ovo je ulica u kojoj ima mnogo dece, ulica koja je gusto naseljena, ulica koja ima 4 bočne ulice. I da ovako stoji kao pista za trke i da niko ne vidi, indirektno neću ništa, da daj Bože da se Malecka vrati. Daj Bože, daj Bože. Samo to. Ali svaka ti čast, ja sam juče zvao Bojana. I Bojan mi je rekao da danas ti i Slobodan Rančić treba da izađete ovde. Da. Naravno, ja sam odmah preduzeo mere, znači, to mi je dužnost, jer ja radim s ljudima, ovde su 560 porodice, deca, maloletna, znači, mala deca. Mahom to, nije samo ovaj slučaj, bili su i ranije neka sudara. Znam, deca su mala, nemirna, istrča za čas i gotovo. To je dete, znači, ja shvatam, znači svi mi brinemo o našim decama, ali to je dete, ne vidiš ga, čas izađe i eto napravi. Ja sam prošle godine neka tačno, ne znam, jul mesec napisao zahtev za ti ležeći policajci, međutom to je stojalo negde, da li se to zagubilo nešto ili nisu imali u mogućnost, nisu bili u mogućnost, ili nisu imali uslova. Najgore. Međutim, Bojan Pešić, ja sam napisao zahtev preključe, evo, onma su ljudi preduzeli. Dobro, ali sad kad se desilo? Pa ja. Nažalost, da. Pitanje je da li treba da se desi pa da se probudimo. Ali dobro, to sam ja pitao, niste vi. Potom, znači, došao je Slobodan, do malo pre smo merili, ja sam... Ja sam se nadao da ću da vas zateknem. Prošao sam, nije vas bilo. Pa radili smo, znači... Zakasnio sam ja. Znači, radili smo i čovjek je snimao, znači slikao je to. Nije u pitanju samo tamo ta ulica Hajduk Veljka gde se desio taj incident, već bit će pokrivena cijela mesna zajednica. Ovaj 8. mart, Šabana Barjamovića, tamo Dunavska ulica. I ja se nadam da će to ubrzo, obećali su mi, rekli su mi, snimili su, znači, i rekli su da će to od ponedjeljka, utorka, najkasnije ubrzo da krenu da odrade to. Kočiću, onog dana kada sam tamo snimao jednu ženu koja je očevidac, i ona je rekla jedan detalj koji, evo, oni se nisu setili, od trotoara preko do piljara. Zašto? Tražite tu jedan pešački prelaz. Ako ja vozim i vidim pešački prelaz, bez obzira što vozim polako, ja ću da smirim, ali da ne popujemo. Šta se desilo, to će službeni organi da kažu. Ali evo predlažem da tu gde je piljara, gde idu svi, da stave pešački prelaz, možda još na neko mesto. Imate 4 bočne ulice. To su opasnosti i da izađe nešto. A pogledaj tu na kraju ove ulice. Ima znak 30 i one linije, što znači da je završeno. Da, naravno. Ali na tamo nigde, ama ni jedan znak ne postoji. Vidite, ja sam to napomenuo malo pre, znači, gospodinu Slobodanu. Znači, s obzirom da je tamo kod Pazarskog groblja, Staro Pazarskog groblje, kružni tok, tu bi trebalo da bude i pešački prelazi, neki znakovi i sve to. Oni su mi rekli da je to nešto kao privremeno, treba da odrade, znači, zatražio sam ne samo ležeći policajci i znakove i pešačke. Znakove, druže. Znakove i pešački prelazi. Tako je, bravo. Oni su rekli, znači, sve će da urade koliko je to moguće i tako to. Ti bar znaš koliko dece ima u tvojom naselju. Naravno, ovde su u mesnoj zajednici 560 porodice. Od 560 porodice, pa sad vi vidite koliko ima maloletna deca. Neka bude prosečno po 3. Tako je. 1500 deca ovde ima, a mi nismo ulice obezbedili. Tako je. Ja, desilo se ovo što se desilo, znači nama ostaje samo da se molimo Bogu kao što se molimo i pozivam sve ljude, znači, da se molimo Bogu da naša mala Teodorica ozdravi, da se probudi iz kome, da se vrati živa i zdrava svojim roditeljima i da nastavi njen uzrast, znači, u zdravlju i veselju. To nam je najbitnije sad. A sve ostalo, znači, ja se nadam i ne sumnjam u ljude u lokalnom samoupravu, znači, to su dobri ljudi,
moji prijatelji, znači, i ne sumnjam, ja se iskreno nadam da će ljudi... Uzrok što pre moramo da otklonimo. Naravno, naravno, hvala. Posledica je mnogo bolna, nadamo se da, da će biti u redu i da će ovaj čovjek da se raduje ponovo. Bog je dobro, što ja se opet kažem, što je čovjeku nemoguće, Bogu je sve moguće, znači, ja sam pravoslavac čovjek, verujem u Boga, znači postim 4 posta, naravno i mi se molimo, ne samo ja i moja porodica, svi, nego celom, cela mesta zajednica i grad. Znate li koliko mi poziva imamo u radiju, u redakciji, naravno. Svi su ljudi, pregleda ne znam koliko. Čućemo se, bit ćemo na vezi, a tebi svaka čast, bori se i dalje. Hvala. I druga tema koju ćemo posle, neka se mala vrati. Da. Ne mogu ovi ljudi da žive u 4-5 kvadrata da oni supruga spavaju na patosu. Naravno, naravno. Razgovarali smo i o tome. Ja ću... O tom potom. Neću sad da otvaramo te priče. Neka se malecka vrati. Naravno, to je najbolje. Ali ovo je... Dobro, još jednom hvala pa se vidimo. Hvala i vama.